Evo, samo da očetkam ulicu ovdje i počinje vlog. Dobar dan, dobri ljudi, dobrodošli u još jedan video na kanalu Vuk1 Vuk. Kako ste? Šta radite? Šta ima? Jel uživate u letu? Ja sam po mom BG-u, volim što je malo prazniji i volim što sam tu, brate. Ovo je lep Đirić. Idemo prvo na Vračar danas, svašta se nešto tamo događa. Da ne bude da je dosta mekano, osim što je grind na godišnjem odmoru, gruba priča, brate, odmah. Malo lupamo teretanu, dakle, odlučili smo da ogulimo gore plafon i sve, ali ne znam zašto smo odlučili da u grind stavimo to. U svakom slučaju, trenutno je kolektivni godišnji, a mi smo spremni za jesenju sezonu. Gledaj bašticu, brate, šta će to biti? Dobar dan, dobri ljudi, dobar dan. Gde si, kume? E, kako to, brate, kako to? To? Ovo je reklama, neplaćena reklama. reklama za maniri, a? Što imaš? Šta, juriš mi tu sad grimase na licu da se vidi, ovaj, malo, kako reagujem u određenim trenutcima. Kad mi kum kaže da ne silazim dole, to izgleda da je zeznu, to izgleda da opet majstori ne idu na vreme sa radovima, nego malo sporije. Dobar dan! O, brat! Ovdje je bolje kao. Zna step stvari, zna. Ali zato ovdje, burazeru, šta se događa? Rekli su 3 dana, ja mislim da će ovom trebati dosta više. Ali vidite u čemu je fora. Dakle, sad je trend da plafon bude što više, ima da ga obojimo u crno i da stavimo iste one svjetiljke kao na Dorćolu. Već sam pokupio to od burazera, Vlade LED, Vlada LED, zapamti. Ako se zove lik sa LED svjetljima, bit će to ovih dana. Kume? Ovo samo što nije. Evo je teško pitanje. Samo što nije gotovo. Evo je ta teška pitanja, brate. Kaka pitanja, brate? Samo jedan. Zagrlje. Neće biti. Reci mi da će biti sve u redu. Preživet ćemo. O, sad će pasti neke dobre košarkaške priče kada vidimo brata Goksija. Da vidimo šta se jede. Evo vidiš što se klopa. Sa spanaćem. Pa dobro je. Reci mi, brate. Dobro je to. Dobro je to. Mi smo se već zdravili. A ovo jedu. Lavić. Dakle, ovo je za Lavića. E, sad će se ispričati neka dobra košarkaška priča. Nastaće nešto u vezi košarke. O, kume, game day meal, brate, a? Masno i slano, i ja. Vidiš šta, ovaj, topa. Najce, ali vidi moj krompir, vidi moje jaj i krompir. O, moj krompir nisam. Rekli smo da je to game day, game day meal. Dobar, Lave, koji ti je omiljeni youtuber? Vuk, jedan Vuk! Da. Ne moguće da je to, što si ga namestio, brate? Vuk, jedan Vuk, a mi pravimo Love, jedan Love. Ne. Love 2 je s Love. Da, da. Ne, Love 2.0, ovo je dobro. Već dugo pričamo o tome kako ćemo na Vračaru da napravimo nešto za košarkaše. Malo sam i sredio salu u tom fazonu. To se nekako ne događa, brate. Sjećate se one reklame, ove. Napravili baš da privučemo malo košarkaša i mislimo da možemo da u okviru Game Ready, imenom i prezimenom našeg programa, omogućimo uslove da košarkaši postanu malo bolji, malo spremniji, malo jači. I u tome je sad bilo reči. Mislim da ćemo od septembra krenuti sa time. Nekako me vuče ta košarka, volim je odavno. Idemo dalje, na Dorćolicu. Po čemu znam da su stranci? Papuče i bele čarape od gospodina. 3 bambija za gospodina, za papuče i bele čarape. Ovo je to sigurno zbog mog renoviranja. Sačuvaj moga lifta. A sam sredio ovdje ispred gajbe, sine. Dobar dan u kuću. Mala, šta se popela na plafon? Čistimo. Ne može u 9. mjesec da se bude na plafon. Šta ima, brate? A? Kako ide? Jesi li dobar? Da vidimo šta se događa. Dolazi za slobodnicu. Brate moj. A Pragić? Nema ga. Pragić? Pa, nisu u fazonu. Ja moram... A mašina? Studio nam opremljen high-tech tehnologijom. Vidi ovo, brate. Pa to je ludilo. Šta radi ćeo? E, kako si, brate? Šta ima? Ovo nam je najnovija prinova, vidi ti to. Neko burpijevo unuče, a? Te si srce jedno malo, a?
Malo srce, vidi kako je to, moja unuka. A moja kancelarija tu uvijek ima nešto novo, vidi brate, sve je puno iznenađenja, nisu za mene. E, ovo jeste, radnička, ovo znamo šta je. Znamo šta je, zato što dolazi iz Novog Sada, a Novi Sad je mjesto gdje se pravi kregatin, brate. Tako da, evo ga drugari, kako stiže, tako izgleda kutija, unutra 60 keca. Baš smo dosta pričali o kreatinu, znate šta sam provalio? Pa jedno 50% pitanja za mene na Instagramu, na YouTubeu u vezi kreatina. Dakle, kregatina piješ 2 kesice ujutru ili bilo kada u toku dana, sa dosta vode. A ako piješ kreatin monohidrat, svoju dnevnu dozu opet možeš iz jednom ili iz dva puta, bilo kada u toku dana. I ovo sve kažem da bih prestao da odgovaram na pitanje o kreatinu. A ako ćeš da kupiš kregatin, www.kregatin.com, kod VukJedanVuk, 10% popusta. To ti je to. E ljudi, sve se nešto pitam, odakle mi ovaj frižider, brate? Da li neko može da mi odgovori? Poziva se Kvarc 313 ili ovlašćeno drugo lice iz Nokoa da mi kaže odakle mi ovo i šta ću s time da radim. Oho, napunio se tere. Ne, vidi ovo. E, trebalo mi je nekoliko godina da navijem da to sve kreće u 4 popodne. Obično kreće ono u 6 posle posla, ali kad navikneš ljude da treniraju preko leta, kad navikneš da krene ranije, onda krene ranije, tako? E, drugari, pošto ćemo ovaj video da koristimo i da odgovorimo na neka pitanja koje ste mi postavili, krenut ćemo sa jednim jako zanimljivim koje je rekla Malešević N3. Kako devojke treba da treniraju da ne bi izgledale nabildan? To je malo šira tema, ali evo kako, na šta ću ja da je svedem. Pre svega, žene treba da znaju da obavezno treba da rade snagu i da je vrlo važno da žene u nekim mlađim godinama, recimo do 30-35, stvore mišići. Zašto? Zato što je njima mnogo teže jer nemaju dominant testosteron da stvaraju mišiće, samim tim da stvaraju snagu kasnije. Na što to može da utiče? Na posturu, na zdravlje leđa, na bolove, na mnogo toga drugog, ali u svakom slučaju ako si jači, mnogo te je teže ubiti. Tako da, po meni, svako treba da pravi neku jaču, bolju varijantu sebe i to treba da važi apsolutno za sve, a sada to izgledanje nabildano ili ne, žene moraju da shvate da ne mogu sve da izgledaju kao što izgledaju trenutni rol modeli na televiziji. Dakle, da li je to Kim Kardashian ili je to neka manekenka, ono ravna, mršava i to. Svako od nas je drugačije napravljen. Ima žene sa širokim ramenima, ima žene sa king kukovima, imaš ovakvih i onakvih. I svaka od njih je najbolja verzija sebe ukoliko se trudi u tom pravcu, ali jednostavno ne treba se truditi da se ukalupiš. Tako da, po meni, eto da svedem to na da žene sve treba da treniraju s opterećenjem, da rade čučnjeve, mrtva dizanja, potiske i vučenja, da treba lepo i zdravo da jedu i na kraju krajeva, ukoliko imaju malo više mišića ili je prosto antropometrija takva, širina ramena, dužina poluga i tako dalje, treba da se pomire s tim, da kažu takva tura, to ti je ko muškarac koji je porastao do 170 i nije dalje, opet može da bude srećan i uspešan, zar ne? Idemo dalje. Ja mislim da nikad nisam video suvlju zemlju, osim kad sam bio u Južnoj Americi, ali bio sam u pustinji. Da li da zalijem, a? Suvlja zemlja, a živo biljka. Daj malo, opa, lao. Ovo je kao ona scena iz onej dobar loš zao, brate, kad mu ono čuturicu svodano, uvijek ću to pamtiti. Drugari, prema što se upustim u trening, dugujem sebi pull trening od juče nikako nisam uspeo, tako je život htio. Prema što se upustim u to, još jedno dobro pitanje, Jaške, brat, Jaškeda ili kako već, kaže najznačajnija, najmanja promjena u životu koja ti je najviše donela i to može da bude sve kao što vidite na ekranu, a moj odgovor je sigurno taj trenutak kad sam stvari prestao da delim na dobre i loše i jednostavno krenuo da ih prihvatam takvim kakve jesu. Ako je to priča kako sistem funkcioniše, na primjer u košarci sam imao prvo te challenge gdje ja vidim da tatini sinovi dobijaju šansu pre mene, a ja ono neki ponos mi je zabranio da uključujem Ćaleta u to, oterao sam ga totalno iz priče i kao naš, sad ja tu neku pravdu tražim, kako ja zamišljam, kako sam ja učen da bi to trebalo da bude. U stvari u praksi stvari funkcionišu drugačije, onaj čiji Ćale pomaže, čiji Ćale je tu prisutan, on će vjerojatno pre dobiti šansu. Ili politika, pogledajte to. Vjerovatno neće najbolji da isplivaju nego oni koji umeju da igraju igre, oni koji umeju da podmite, da lobiraju, da rade ovo, da rade ono, jer ti je politika takva. Ili uzmi Instagram, na primjer. Mnogi sada pričaju da je Instagram jako loš za našu decu, svi gledaju na Instagramu, ali opet ti možeš da kažeš da je to loše, da negoduješ, ili možeš
jednostavno da prihvatiš stvari onakve kakve jesu i da onda prilagođavaš to stvarno za svoje dobro ili ako utičeš na svoju decu da napraviš ograničenje i da kažeš apsolutno mora da postoji na Instagramu zato što ono, danas se vjerojatno deca zovu na rođendane preko Instagrama, ako nemaš Instagram ne zovu te na rođendan, bukvalno, i još mnogo toga drugog, dakle prihvatiš da taj Instagram postoji i onda jednostavno mnogo lakše možeš da se odnosiš prema tome. Da ne pričamo o drugim stvarima, lepo ili ružno vreme, toplo ili hladno, gužva u saobraćaju i sve ostalo, to je jednostavno tako kako jeste, samo treba da budeš lagan i, na primjer, ako je saobraćaj, prevezeš se od tačke A do tačke B i onda kad sve to složiš tako kako jeste i prestaneš da se buniš zbog stvari koje su takve, objektivno su takve, mnogo manje vremena gubiš pre svega, a onda i živaca. Sad zamisli samo koliko puta kažeš sebi kako je odvratno vreme, odvratan je dan i stvarno ti bude odvratan dan. A meni, na primjer, zbog ovih mantri, zbog ovih modela ponašanja, taj neki onaj tmurni dan sa sitnom kišicom i onim vetrom koji ulazi u kosti, meni uvijek bude nekako pozitivan. Ali sad već ne zbog toga što sam ja sebe nagovorio i ispričao to sebi, nego baš zato što su svi ti modeli ponašanja meni pomogli da razumem i cenim loše vreme i dobro vreme i da kažem jednostavno to je vreme, to je tako. Sad idemo na trening. Mala pauza između serija. Katarina RK pita kako do prvog zgiba. Tačno je da je kod žena to malo teže, da je put malo duži, ali nema neke razlike u suštini. Po meni najbolji način je da ti neko pomaže. Tako što će ti pomoći da se podigneš taman onoliko koliko ti treba da se podigneš pravilno i onda ti pomaže sve manje i manje i manje. I recimo da to treba da radiš jedno 3 puta nedeljno, da recimo jedno 4-5 serija tako uradiš. Kako se navikne tvoje telo na to, sigurno da ćeš već moći da vučeš i onda smo blizu. Druga varijanta su gume, elastične gume ovog tipa, ali dobro, ova je previše slaba, ali recimo neka crna, zelena može da ti pomogne, ali ja to ne preporučujem zato što onom donjem delu ti pomaže mnogo više, a u gornjem delu manje, a neko ko gura i to onako pažljivo tačno zna koliko ti pomogne. Tako do prvog giba. Listajući dalje pitanja, naišao sam na jedno jako zanimljivo i dobro pitanje koje na prvi pogled izgleda dosta neozbiljno. Šta radiš kad ništa ne radiš? Kako je nekad bilo kad sam bio klinac, čekaš po 2 dana da se desi nešto zanimljivo, nešto uzbudljivo, a sad imaš telefon, imaš sve, skoro nikada da ništa ne radiš, ali ono što se meni što sve češće dešava jeste da se trudim da ništa ne radim i da tada fokusiram svoje disanje, da fokusiram svojih 5 čula i to mi nekako pojačava prisustvo i popravlja mi raspoloženje. Tako da topla preporuka, dozvoli sebi da ne radiš ništa, dozvoli sebi da fokusiraš svoja čula i baš to vreme je u stvari vreme kada podsvest najbolje radi, tako da i možeš da doneseš neke dobre odluke i jednostavno daje ti smirenost. Tako da mnogo govori o nekome šta radiš kad ništa ne radiš, u stvari jako dobro pitanje i hvala Zici ili kako već. Opala, 3, 2, 1.
trening je završen, dug je vraćen, više ništa ne dugujem. Ono vučenje juče koje nisam uradio je bilo bez veze. Uz to, pojao sam najgori obrok u svom životu. Morao sam da odem do Ikea da nabavim nešto za gajbu. Dešava se da toliko bivam gladan posle, da ne želim da propustim obrok, a jedino što može da se pojede je KFC. I onda sam naručio na krilce, jedno 15 krilaca sam pojao. Ukolno nekad, u nekim trenucima, kad zagrizeš, osjetiš kako se ono ulje cedi. Odvratno, brate, nikada gori obrok. Sve vreme sam ono, dok jedem, ono, nervirao sam se što jedem to. Elem, Boško Z me pita, zašto si pored dve teretane napravio kući prostor za trening? Odgovor je logičan i ko me prati prilično jasan. Osim tih treninga koje treba napraviti 3, 4, 5 puta nedeljno, ja stalno pričam o tim nekim dnevnim ritualima, nekim dobrim stvarima koje možeš da uradiš za sebe. Ja nisam napravio ceo džim kod kuće, ali mislim da svaki stan, svaka kuća treba da ima barem jednu šipku za zgibove, nekoliko tegova, možda nešto malo da se radi kardio i tako dalje. Dakle, da možeš da improvizuješ trening, da ga priručno uradiš, ali ono što je još bitnije jeste da svakog dana, svakog jutra pogotovo napraviš sebi te dobre vežbe za razmrdavanje, korekciju posture, korekciju nekih slabosti koje imaš na telu, nekih malih mišićnih grupa koje te sprečavaju da se dobro funkcionalno krećeš i tako dalje. Eto zato, tako da svaki prostor gde provodi iole malo više vremena od onog samog ga posetim, ima nešto za trening. Čak i moj gep. Još jedno jako dobro pitanje, pitao ga je Božidar Kilibarda. Da li sebi sami možemo da sastavimo trening na osnovu toga što gledamo na YouTube-u i na Instagramu ili ipak trebamo nekoga? Božidare, ja mislim da svakako preko YouTube-a i Instagrama ne bi trebalo sebi da sastavljaš plan, ali u svakom slučaju YouTube i Instagram su jako dobri izvori da se stiče širina, da se primaju informacije. Ono što starija generacija neće da prizna jeste da danas su informacije na blic. Dakle, danas ćeš teško mlade ljude naterati da se nečemu posveti i da ga onako temeljno nauče kao što se nekad radilo, a upravo na YouTube-u i Instagramu imaš tu suštinu informacija i taj algoritam koji je suštini fair, zato što ukoliko dobro predstaviš te informacije, dobro ih složiš, to bude pitko, sažeto, svedeno i tako dalje, ljudi će ih sve više gledati i bit će gledani. Tako da, ja mislim da su to dobri izvori i mislim da korišćenjem tih, ali i drugih, znači pisanih izvora, neposrednih, znači istraživanja na samom sebi, u jednom trenutku možeš da sastaviš sebi dobar plan. Ali isto tako mislim da treba dati prednost tome da ti neko sastavi plan, da ti neko pomogne. Mislim da je jako dobro na taj način također učiti. Dakle, odeš kod nas smartcoach.rs, mi ti napravimo plan pre svega po testu tvog kretanja, zatim po tome gde treniraš, šta umeš, koja su ti iskustva, koji su ti ciljevi i onda uz dosta praćenja i ispravljanja pokreta preko videa i tako dalje, ti dobiješ nešto što je stvarno pravljeno za tebe. A onda, prilikom učenja pre svega na sebi, a onda i same metodologije kako se to sastavlja, stiče širinu i sigurno da u jednom trenutku možeš sebi da sastaviš pobedničku taktiku. Da. Moja kuća, Borazer. Nekad ono, uđem ovde, totalno sfrka nešto, totalno ovako namršte, nešto se dešavalo vamo tamo. I onda izvelim da sam krenuo da se kezim istog trenutka, vrate. Bukvalno istog trenutka. Ej, sada je vreme, a i mesto, dakle, pasarela života Dorćolska, da izvučemo iz prošlog videa giveaway dobitnika. Dakle, u pitanju je Noko Six Pack, Bloody Orange, ko nije probao, Noko Fanta, nikad jače, samo zdraviji napitak, a ja sam fr metodom, ono kad mu gledaš fr, izvuko gospođicu koja se zove ili gospođu Iva Grgurević, koja je napisala, eto, ništa je neko što da i ona učestvuje, tako nešto je napisala u Noko Six Pack giveaway, a da je sve moguće, imala si sreće, to ti je ovo dokaz. Dakle, na mail vuk@prvitim.com, samo mi daj sve svoje podatke, uključujući i broj telefona, da bi ti poslao Noko Six Pack. Eto, idemo dalje, da vidimo šta se desilo u stanu. Ja mislim da imam da izbacim jedno 10 kesa džubreta sad. Ajo, Mikice! Znaš kada osjećaš problem, sad će ga rešim. Jesi jaka, nema sve. To je tačno, bravo, dobro, Mika.
Jel' mi pošteno? Ajde mi ne bi ispalo da taksista nije naletao, htio sam na palbu da naplatiš. Eto, toliko o raščišćavanju za danas. Mala, ja mislim da uskoro imamo mjesto da živimo, e. A dobro, dok dođe malo ždrebe, mi ćemo imati gdje da živimo. To vam je to, ljudi, od ovog videa. Sad se pakujemo u kola i idemo još uvijek na gostujuću gajbu. Dobro je što ne žurim. Hvala momaci, bratu, što nas je primio. Nadam se da ste uživali u ovom vlogu. Ja jesam, bio lep dan. Vidimo se ovih dana sa nečim korisnim. Aj, ćao!